Primarna briga ministarstva za rad jeste za ljude. Neki drugi brinu o mostovima i putevima, što je beskrajno važno, a naše da prvenstveno vodimo računa onima koji su na brizi ministarstva za rad. Svi centri za socijalni rad su već obišli decu iz hraniteljskih porodica, socijalno ugrožene. Mi smo napravili, naravno, procenu štete i sve što je potrebno da se pomogne našim korisnicima, mi to već radimo. Mi smo se priključili konvoju humanitarne pomoći koje je pokrenulo Ministarstvo odbrane i tu smo dali svoj doprinos. A danas, kao i svaki dan, smo ovde da vidimo šta je potrebno i šta u budućnosti treba da radimo. Postoji institucija jednokratne socijalne pomoći za one koji su ugroženi, naravno će biti, ovo su vanredni uslovi, svi koji imaju pravo na to, to pravo će bez svake sumnje moći da iskoriste. Ali isto tako, evo, koristim ovu priliku da apelujem na sve korisnike socijalnih pomoći i sve korisnike socijalnih davanja koji su radno sposobni da se aktivno uključe na svojoj teritoriji u otklanjanje posledica poplava. Nije logično da vam društvo pomaže, a da kad je društvo potrebno, vi ne date sve od sebe. Dakle, to očekujemo sigurno, a u najskorije vreme takva uredba će biti doneta na nivou Republike Srbije, da svi radno sposobni korisnici socijalnih davanja budu spremni da u odgovarajućim preduzećima rade za svoju pomoć i da ne dolaze po pomoć, već da dolaze po platu. Znate, prvobitna ideja generala Simovića i moja, da kažem, prvog dana kad smo došli ovde je bila da vojska uđe i fizički pomogne sređivanju samih kuća, iznošenju nameštaja, pogotovo u ovakvim mestima gde su mnogo staračkih domaćinstava. Međutim, to se proširilo i na rad u dvorištima, vidite sami da oni barabar uz mašine sređuju i dvorišta, jer izneli smo sve iz kuća, sad radimo i ovaj drugi deo, to je na hiljade tona materijala koji mora da se iznese i deponuje negde. Tako da vidjet ćemo, ako ovo bude malo u narednom periodu, pojačat ćemo broj vojnika ovde, jer ako je to potrebno. Ali mislim da po izveštajima koje smo dobili danas, da još narednih 4 dana će ovde biti znatno bolje i onda ćemo se prebaciti za TQ, da je daleko veća količina svega ovoga i štete i kuća koje su ugrožene i tako dalje.